Povodom velikog jubileja, stotinu godina od osnivanja Skiješkog saveza Srbije krajem prošle godine u hotelu Majdan u Beogradu održana je svečana sednica Skupštine, na kojoj su proglašeni najbolji takmičari i klubovi u 2022. godini. Ski snowboard klub Stara planina iz Pirota nagrađen je velikim peharom za osvojeno treće mesto u ukupnom plasmanu u snowboardu. Naši takmičari zaradili su i dva pojedinačna pehara, kod devojčice je dominirala Dina Panić koja je prva u ukupnom plasmanu. Osvojila sam u četiri disciplina, sam držani već prvak pet godina i sad za ovu prošlu godinu, 2022. -u, sam u slalomu, vele slalomu, big airu i slope stylu osvojila prvo mjesto. Zaista dominacija. E, šta ti najviše voliš? Šta je tebi najviše? Pa, po meni su big air i slope style omiljeni, pošto... Tu e, skokovi su mi najzanimljiviji i sve i ti trikovi Ilija Pešić je drugi u Srbiji. Da, Slavom, velo slavom, uh, slope style i big air. Slope style i big air su freeride, to jest uh, freestyle, discipline skokovi i to. To su i skokovi i atraktivna vožnja u A Slavom i velo Slavancu race uh, trkeo između Kapije i tako. više voliš, Slavom? I ne znam više Slavom. Naš klub je mogao da sakupi više poena da sjajna Mila Zdravković nije vidu povrede. Prošle godine sam imala tu povredu uh, i lomila sam ključnu kost, i, ali sam i bila na nekim takmičenjem, nisam mogla cijelu sezonu baš da vozim, ali sad očekujem bolje rezultate nego u prošlom. Ski snowboard klub Stara planina raste iz dana u dan, organizovali su i prvenstvo države, brojne manifestacije poput dana na snegu, U ovoj godini očekuju još bolje rezultate. Trenutno rade takozvane suve treninge i sa nestrpljenjem čekaju sne kako bi izašli na staze širom Srbije i pokazali svoje umeće.